Dobar dan ljudi, s vama je Petar Petrović. Danas je moj drugi tutorial, pokazat ću vam kako se pravi krevet, znak, vrata, pećnica i to je to. Ja sam, dok sam igrao malo na sam, bez snimanja, nisam snimao, ubio sam dve veštice, dobio sam jednu staklenu bocu, jedan napitak liječenja, dva crvena kamena i jedan prah žar kamena. Sada ću vam pokazati prvo kako se pravi. Da, malo sam nabavio i ovih kamenja. Kamenja sam nabavio dosta, drveta, svačega, uglja, to je drveni ugalj. Uspio sam, tamo sam ispekao. Ima pećnica. Pećnica se pravi ovako. Okružite, znači ovo samo u sredini ne stavite i dobit ćete pećnicu. Tako. Ja sam napravio slučajno sad, ja sam napravio još ranije znak. Slučajno, ali ništa, dobro, pokazat ću vam sad kako se pravi. Znači znak stavite ovdje štap i ovako 6 i dobit ćete znak, odnosno 3 znaka. Tako, čekaj da stavimo da drveni ugalj, da mi stane se peče. Ajde, može krompir. Ne ovo, neću 28, ću na 4. Tako, da, treba nam krevet. Ovo će biti jako kratka epizoda. Ne znam, vidjet ću. Gdje se ja penjem gore. Evo, ovako, dole stavite 3 daske i gore 3 vune i dobit ćete krevet. Tako. Da, pišite u komentarima koje još igrice želite da igram, ako želite. Ne znam, u sljedećem klipu ću da vam kažem, možda snimam igrice preko telefona, pošto moj otac, ne znam, on se bavi time, možda će to nekako da mi omogući. Reći vam u sljedećoj epizodi, će da bude pravljenje kuće. Sada, šta sada, vrata se prave, vrata se prave ovako, stavite ovdje 3 i ovdje 3, znači ovdje ne stavljate i dobit ćete vrata, drvena vrata. Mogu i metalna vrata da se naprave, mada isto tako, samo što ja nemam dovoljno metala. I da postavim ta vrata negdje da ne ubijaju seljene. I da ubili su mi doktora, samo je ovaj čiga, udari sam. Samo je taj čovjek preživeo. Šteta. Sad da stavim vrata. Ajde, izmislit ću. Ajde, ovdje ću da stavim. Ajde, svaka muziku ući. Dobro, ne veze, skoro će noć. Pokazujem ću vam, čekaj ja da oberem ako je ovdje još nešto izraslo. Mislim da bi trebalo da jeste. A ste se ono pogazili zombi. Stajanje je uništeno. I ovdje sam mogla staviti vrata. Tu ako se sakrije seljeni da ga ne ubiju. Požuri. Prve. Stavit ćemo ovdje. Tako. Ništa, idemo, valjda možemo sada spavamo. Da, možemo. Tako. Sad je da. Čekaj, gdje su zombi? Šta sam ja namestio? Opcije, ovako. Bože, pa gdje su zombi? Već su iscrkali, vjerovatno. Dobro, ništa, ovdje je malo da u sljedećoj epizodi da pravim kuću, malo da skupim drveta i tu ću da završim epizodu.
I da nisam vam pokazao znak, evo na primjer stavit ćemo ga ovdje. I znak postavljate desnim klikom i sad možete tu da napišete šta hoćete. Ja ću na primjer Petrova kuća. Dom, kliknete dom i evo tu sad piše. Tamo ima šume dosta. Treba će nam pesak, mada nigdje ne mogu da nađem pesak za kuću, treba nam stakla. Evo ga pesak. Onda čim sam rekao da nam treba pesak, onda sam ga našao. Treba će nam dosta, što i on treba da se ispeče da bi dobili staklo. Ali još nisam provalio foru kako pomoću peska mogu da se dobije staklo. Nije bitno, da samo oni stakleri znaju i rade to. Pa dosta će nam biti 28 komada. Ja ću da uzem malo. Tako. Uzet ću ovdje imam jednu šargaretu. Tako. Malo docepamo drvo. Op. Da, treba će nam malo i breze. Da bi... Opet sam dobila nabavljanje drveta, ali u prošlom epizodu sam dobila nabavljanje drveta. Šta je s ovim Minecraftom? Ne znam. Šta sam počela da pričam? Da, treba će nam još malo... Treba će nam još malo breze. Treba će malo breze da bi kuća ličila onako na nešto. Da bude lepša. Bože, šta se ovo koči? Vidite ljudi, nešto se dešava. Koči se. Nije do mene. Morat ću to u sljedećem klipu da popravim. I da, počet ću da snimam, ja mislim, Call of Duty 4, Modern Warfare. I za to ću isto da postavim možda sutra prekstra, ne znam. Vidjet ćemo. Sve zavisi sutra je četvrtak. Pa, ja mislim da ćemo imati vremena, vidjet ću. A da, u petak imamo možda i neću uspjeti sutra, vidjet ću. Proučit ću se, morat ću sutra ujutro da učim dosta. Da bi uspio. Će otac da me ubije. Što imamo u petak ispitivanje i test. Iz biologije ispitivanje. Ne. Iz biologije test, a iz geografije ispitivanje. Stavimo šta sam uradio. Tako. Tako. I ništa ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se. Ćao!